Dobroveče, dragi gosti, i hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Vi svi znate zašto smo pravili ovaj koncert za malu glupu iz Osipavnice kome je potrebna naša pomoć. I na ovoj večeri, samo da vam kažem, skupili smo 87.180 dinara. Sa dodatnih 20.000 iz Miloševca što su doneli gosti, znači to je ukupno 107.180 dinara.